Došli smo u Foshan na istorijski meč Italija-Srbija. Bojan i ja smo prošle godine gledali zajedno Srbija-Brazil, ove godine Foshan. Eno Srba, gde Srba na stranu pio? Eno Srba, gde Srba na stranu pio? Pusti Sale, svetsku titulu, svetsku titulu, svetsku titulu. Pusti Sale, svetsku. Eno Srba, gde Srba na stranu pio? Pozdrav svima, evo nas na utakmici između Italije i Srbije, a finalna utakmica u grupnoj fazi. Došli smo ovde da bodimo naše i evo ih, vatreni navijači stižu! Srbija! To! Idemo, jer svi smo došli da navijamo, tako? Dule! Pravi se, Dule! Ja kažem da će da bude 12 razlike za Srbiju pobjeda. Šta ti kažeš, Nikola? Ja rekao 23. Za koga? Za Srbiju. Deki, koliko će biti razlike? 15. Za? 15. Za? Srbiju. Dule, ko pobjeđuje? 14 razlike Srbija. Miloše, ko pobjeđuje? Srbija 20. Pobjedit će Srbija sa nekih 12 pojena razlike. Idemo poluvreme. Deki, šta kažeš na prvo poluvreme? Pa, moglo je bolje, ali okej. 8 poena, 9 razlike. Taman za 12 što sam ja rekao da ćemo da uzmemo. Srbija vodi na poluvremenu. Koji je rezultat? 50, 42, 8 poena razlike. Evo nas treća četvrtina, vodimo za 13 poena. Idemo da završimo utakmicu i idemo dalje iz ove grupe. Ideš na prve 3 četvrtine Dule. Top. Koliko nam treba igrati? Toliko nam treba igramo da toliko.
Ko je? Ajmo Bjelica. Slive. Arsad Adiyev! Arsad Adiyev! I Koznake! I Koznaka! Pobedila! Idemo! Idemo, momci! Pobjeda sa 15 razlike. Morat ćemo da vidimo ko je rekao da će pobediti sa 15 razlike. Ja rekao 14. Aha. Vida neko 15, Momci, je li bilo dobro? jaje. To jaje, jeste umorni? Jeste spremni za žurku? Bravo u Dragonaj. Za žurku spremni. Ti jesi spreman? Dole vidimo Dragonaj. Ne večeras.